Gavran, Verdić. Palimo jače da mislije dana rane. Koliko je težak, Jus? Koliko je težak? Imaće on Boga mi kila. Hlade. Mene trijaš, a? Dobar, bit će velike radnje. Još će ići. Gavran od Verdića. Mlada nada. Sve izlaziš iz ovog sporta, a samo i vadiš ozgor. Ne, ovo je sport. Samo i vadiš iz ovog šume ozgor. Koliko ima još Igor? Nema. A. Da je ovdje da gledaju. A? A? Ne znam ni beluka dobro je. Ne znam ni beluka dobro je. Koliko je star? 5 godina. Gotovo je. Dobro ti nija očuvaš, Arane. Očuvaš ti nija, Arane moj. Pasan je Jozo Pavković. Gavran, Verdići. Arena kod Kasima.